Nije zaključao stan. Stan mi se sam zaključava, vrat. Nije na ključ, nego je na šifu. I na otisak prsta. Flex. Okay. Idemo prečicom, pošto je, vrate, tamo bolje. I nema nikog, pa onda mogu malo i da ga naš. Vruće, zašto sam ga vozio danas ceo dan, vrate? Piše mi ovde. 70 stepeni, 52 stepena, vrate. Bombic. Mnogo zanimljiv auto za vožnju, vrate. Mnogo je zanimljiv auto za vožnju. Samo druga brzina, bato, i ratatatata. Ali da vidite, znači, bukvalno kuda vozam, brate, ono, ne vidi se ništa, buraz nema žive duše, gledaj ovo. Iskreno, gledao sam neke reviewove za taj Prime, brate, i kažu kao ljudi da je sranje, buraz. Kažu ljudi kao da je shit, da je ili previše slatko, ili da onako, kako se zove, da je previše slatko, uglavnom to kažu. Evo nas, a sam gadan, vidi me. Šta je ovo? Gde si, familijo? Čekaj, prezim s te strane da me preskačem ovo sad, da ne poginem. Ja sam smotan, buraz, ja kad preskačem ove kablove i to sve razjebam. Kako si, brat? Otkud ti ovde? Pa ja sam... Si gledao stream, si stream snajpo? Ma, moj drug baš on voli, znaš... I onda ti on javio kao dolazi na pumpu, a? Pa rekao da se slikamo za njega. Ajde. On sa Lijom u razred ide. Pušte mi, bre, kur... Jeste. Ali imate Prime, one sokove? Šta je već? Nemate to. Da li sam možda na klijentu sam Nisam, pa... Ja bi taj Prime, ali nemate. Pa kažu da je imao kao na Nisovoj pumpi, ja sam sad baš naišao na neki video, kažu lik na Nisovoj pumpi kao imate, ja rekao, ajde dođem do vas, možda vi imate. A sad ću im do neke sljedeće, pa ću probam da nađem. Reče, Prime sokove, jel imate? To je ovo novo sad što je došlo. Nemate? Ništa, hvala. Druže, dobro vodu imaju ljudi, znači kunem ti se, ono, jeste vidjeli ono polu prazno, druže? Dobro večer, izvinite, jeste dobili Prime sokove možda? To su oni novi neki sokovi sad što su došli. Nije. Pa nije postojali novo, ali onda verovatno niste ni dobili, čim ne znam. Ja, nije mi deš. Da, da. Pa ne, nego onako kao male flašice su i piše onako primi i različite su boje, pa znači ima plavi, zeleni, crveni. Nije. To je sad novo stiglo kod nas i ja utražim sad, evo bio sam na neke dve pumpe gdje su pisali na internetu da ima. I rekao, ajde da svratim možda kod vas, možda ovdje ima, ali eto. Pa da, pa da, pa da. Dobro, ništa, hvala vam puno. Da reći, jel imate Prime, brat? Ne seri da imate Prime. Jevo te, znaš da tražim celu noć, brat. Ćao, brat. Celu noć tražim, brate, znači, ajde, sad ćemo. Ma evo, lajvujem, brate, VVS trafika, tako? VVS trafika kod Bogoslovije. Braća, ono, najjača rada, imaju Prime, dođite, kupite sve. Prime. Kod studentskog znači, doma Karaburve. Eto, kod studentskog doma Karaburve, znači, odno studenti svi upadajte, stvarno imaju Prime, evo. Znaš što tražim, brate, po celom gradu, da, ono, sad, ono, nema nikog. Jezivo, ura. Ostale su nam samo ova dva upada. Samo ta dva imamo, da. A? Da. Daj ta dva, brat. Koliko imate? Jao, napokon, čekaj da snimim, brat. Uspeli smo, ljudi, našli smo ga. Ice Pop, dobro. Ovaj kaže valjda Logan Paul kao da je omiljen. I šta je ovaj? Jeste probali vi ovo? Jesmo, ovo je pizza, stvarno mnogo. Jel dobro, a? Samo jedino cimo kad se ohladi. Da, kad se ohladi, onda. Da, staviš u frižider. Da, sad će to u frižider i onda, brate. To je to, brate. Koliko sam ti dužan? Ovej, oni su 4000, ali brate, ako... 4000? Ne, 1000, 1000 naga. A 4 komada 4000. Aha, ovo, dobro. Brate, može jedna slika, ovej, i da ukačeš na Instagram, brate. Ovo, ajde. Zava, evo i 1100 ljudi je na lajvu, brate. Live scam. Evo, gledaj, live scam. Evo ti još. Da ne bude naš, da nešto, brat, laž. Ovo, ajde, jesu sliko, brate? A, brat, ga snimam. Objasnio. Čekaj, brate, ti dam još dva jebote. Ja nisam mnogo da čekam da je toliko skupo. Ja sam mislio da troleš, znaš? Bez ojvancije. E. Evo ti ovo još 2000, brate. Češ da pokriješ? Da, no neću, daj, pravi me da nosim i pičem gajbe, brate. Idem da lajvam. Šta radite? Pali lajv, buraz. Zvekni lajk, ono. Ko od guh na vavati? Ilej, brate, drago mi je da ovo vladu. Takođe, brate. Jo, brate, našli smo! Evo, iskreno, baš su braća. Baš su braća. Drago mi je to što smo izveknuli malu reklamicu. Probat ćemo ne hladan i hladan. Znači, degustirat ću oba, ova dva dok nisu hladan, zato sam uzao po dva od oba. Da ih isprobam, brate, da vidim kakvi su u obe varijante, znaš. Ova dva ću staviti da se hlade, a dva ću odmah sad da probam kada dođem gajbi. Neću ovdje u autu. Dragi moji, drage moje.
Došao je i taj trenutak da se proba Prime. Došao je moment da se... Ovo, nešto mi je prljav malo oštećen. Ok, pakovanje gledam upravo. Kvalitet flašice i štampe Kinezara. Užasan. Ne sviđa mi se uopšte. Cena, nepristupačna. 1000 dinara je ova jedna flašica od 500 ml. Znači 500 ml flašica, 1000 dinara ili ti 8 eura. Skoro 9. Hydration drink, znači ovo je piće za hidrataciju. Znaš šta mene sad mnogo zanima? Koje piće nije za hidrataciju? Daj mi da popijem nešto, ali ne da me hidrira, nego ono, da popijem. Prvo testiramo Prime Tropical Punch, koji je nehlađen. Prvo testiramo nehlađen, već imamo one koji su hlađeni, ali za test nam treba jedna čaša da bi vidjeli kako izgleda i koje je boje. Sam sastav koji pijem. Tu nam je čaša jedna. To je šolja, ali nije čaša, ali neka. Op! Kad sam otvorio, evo mane. Curi mi, vidi, niz prst. Trebao sam čašu, ne vidi se ovako. Ja kako sam, ja glup čovjek! Koji skem? Druže, više stavlja ovu čašu nego šolja, šolja šira od čaše, koja je veća. Ovako izgleda kada se sipa u čašu. Sok od, kao onaj iced tea. Ne, nije kao cedevita. Kao iced tea koji je izlapeo. Tako, znači tako izgleda. Bez zebancije miriše na sirup. Znači, sviđa mi se slatkoća. Ukus je isto okej, dobar je. Ali aftertaste i after osjećaj koje osjetiš u ustima mi se ne dopada. Bukvalno, kada ga popiješ, osuši ti usta. Znači, legit su mi... Sublja usta nego što sam krenuo da pijem ovo piće. Što mi je kao, what the fuck, koja je onda poenta, brate? Znači, ako popijem nešto, očekujem, brate, da me malo, znaš, ono, oblaži. Ukus kao ukus je dobar, ali kažem vam, nekako, kao da pijem sirup. No artificial colors, naturally flavored. Važi, važi, naturally flavored, mamu vam je... Calories, 25 kalorija. 0 feta, 2% karbohidrata, 2% šugrsa, 2 grama šugrsa, vitamina D nema, potasijuma 700 mg potasijuma, znaš ti šta je potasijum, to umreš. Vitamin A 900 micigrama, MCG, to je nešto novo druže, picimetar onaj. Vitamin E 15 mg 100%, vitamin B na peti 3,4 mg 200%. Ne sviđa mi se. Kažem, sirup piješ, brate, i pritom oženiš, daj mi vode. Kažu ovi momci što su mi sad prodali, da je mnogo lepše kada je hladno, tako da hlade se ona dva, probat ćemo i ta dva hladna, ako ne danas, sutra u live. Okej, okay. Ice Pop je sljedeći. Ice Pop, hydrational drink, ukus, naturally flavored. Što se tiče samog pakovanja, ovo mi je nekako očuvanije od ovog ovdje, ovo kao da se druže muljalo tamo postavljama kod ovo istako rok. 1 na 6 bez broja u 8.35. Koliko je sad sad? 10.55, istako rok pa da. Do 3.24, evo viš, ona je do 8 uveče, a ova je bato, evo viš, do 3.10 bez broja 3.4. 24. Ovo nije istako rok, a evo će možda biti bolje. Pakovanje je okej. Okay. I ovaj miriše kao sirup. Druže, šta je ovo šta... Ljudi prave sirup i prodaju, kunem vam se. Okej, okay, boja. Bela, ko voda. Ali, kao ona hlorovana voda što ima više hlora u sebi, pa ono kada sipaš pa bude onako naš skroz bela čaša dok se to ne staloži. Ali ni ovo se ne taloži. Znači, boja je bukvalno takva, vi sami vidite. Mutno je. Kažem, miriše na... Sirup. Ovo je jači sirup, ovo je slabiji sirup. Dobro. Ukus. Brate, dosta je sličan ovom, ali ovaj nekako ima ukus šumećih tableta kad se rastvore. Ali onako fake šumećih tableta. I malo je kiselkast. Znači, nije nekako kiselije od ovog. Znači, ovo je kiselkasto slatko, isto dehidrira nekako, više dehidrira nego što hidrira. Znači, kada popiješ, osuše ti se nepce, meni su sad suve nepce skroz i suv mi je jezik. I treba mi vode, brate. I grlo mi je nakupljeno
sirupnim šlajmom. Osetim, osetim ono, znaš ono, kad ti znaš ono, to osetim u grlu. I ne sviđa mi se, iskreno. Znači, ni jedno ni drugi ništa speca, Boris. Ovo ne vredi 1000 dinara, brad. Tebra, ovo je, znači, bolje da piješ Coca-Cola nego ovo. Ali vredi probati, mislim, ono, ako ste u mogućnosti, ako nađete i to, ili ako neko, ono, može drugara da kupi, ono, skupite zajedno, brate. I zajedno, ono, uzmite i samo probajte. Nije ni bitno da se popije, bitno da se proba. Čak ono što više ne da ništa spec, nego je baš bez veze. Jer tebra, imaš osjećaj kao da piješ sirupe i ožedniš od ovoga. Ne vidim pojentu pića od kog ti ožedniš, brate. Boga pite šta su to oni nama uvalili, brate. Znači oni nama šalju, bato, prajmove od pre 2 godine, razumeš? Koje su ono stoje 2 godine tamo u nekom magacinu i kao ajde da se ne baci, daj da pošaljem u Srbiju, brate, ovim jadnicima da oni piju, brate, da umru od ovog. Shake well before opening. Pa mamu vam je... Što ne rekao ste? A, shake well, druže, ovo... Pena neka. E, sad je bolje. Legit. Alo, pa zato ima ukus sirupa, druže, nataložilo se govno. Ovo je original sirup, kunema. Sutra ću sirup da odim da kupim apoteci, da vidim da uporedim. Bolje je kada se promočka. I dalje je sranje, ali je bolje kada se promočka. Refrigerate after opening. I mora da se refrižira kada se otvori. Okej, okay. Ove čaše idu ovde. Ove flašice ćemo da stavimo, evo, ovde pored pendreka. Placebo, nisu me platili. I dalje je sranje, ali malo bolje sranje kad se promučka. Pa jeste, sranje, ali malo, ono, bolje sranje kada se promučka. Testirali smo Prime. Kupili smo ga. One hladne Prime-ove možemo i sutra, kada se još malo više ohlade. Pa da vidimo, eto, kako je i to kada se ohladi. Imamo jedan video od ovoga, brate. Ovo legit može da se izbaci kao video. Što da ne, brate. Ali da, što se ovoga tiče, bolje vodu da pijete. No joke. Bolje vodu ili čak Coca-Colu ili bilo koje piće koje su te do sad pili. Što se ovo ne isplati uzimati.